Udruženje novinara Srbije i Društvo novinara Kosova i Metohije najoštrije osuđuju ponovno rušenje ploče na mestu gde su 21. avgusta 1998. godine nestali novinari Radio Prištine Đuro Slavu i Ranko Perenić i traže od međunarodnih i kosovskih institucija da otkriju ko već šesti put čini ovaj vandalizam. Ovo se dešava svega nekoliko dana posle potvrde kosovskih zvaničnika da zakon o specijalnom sudu ipak neće biti ukinut, tako da je očigledno nekoga ponovo uhvatila panika, da nekome opet nije mirna savest i mislim da je krajnje vreme da se i taj specijalni sud i svi ostali ozbiljno pozabave ovim pitanjem. Ove kosti koje su ovde rasute su nešto što je jezivo i nenormalno i samo se nadam i mislim da to nije poruka i nama i našim kolegama koji su ovde oteti. Novinar Živojin Rakočević rekao je da je pet puta rušena tabla, ali da je ovaj šesti put najjeziviji. On govori da nemirna savest onih koji su oteli Slavuje Perenića živi ovde u blizini. Mi nećemo odustati od postavljanja table i koliko već u narednih mjesec dana mi ćemo je vratiti. Vratit ćemo je da opomenemo sve da ljudski život, život profesionalca, život čoveka i život ljudi koji su sve dali slobodi nije zaboravljeno. Udruženje novinara Srbije i Društvo novinara Kosova i Metohije ponovo traže od Euleksa i kosovske policije da konačno počnu da odgovorno rade svoj posao i obaveste javnost šta su preduzeli kako bi bili pronađeni i kažnjeni kidnaperi novinara. Slavu i Perenić nestali su na putu Velika Hoča za Očište, a Udruženje novinara Srbije od 2012. godine na mestu gde su posljednji put viđeni postavlja obeležje na kome na srpskom i albanskom jeziku piše: ovde su 21. avgusta 1998. otete naše kolege, novinari Đuro Slavuj i Ranko Perenić. Tražimo ih.